ne brinu me loši ljudi, nego dobri kada postanu zli. Na kraju se mnoge priče svedu na to da ne možeš da veruješ nikome i svako puštanje u život ili krevet znači mogućnost da stradaš od te osobe, da ti naplati skupo i ono malo što ti je dala. Nisam po prirodi nepoverljiv, ali iskustvo me uči da i najbolja namera može da bude loše shvaćena i kajemo se mnogo više zbog da koje smo rekli nego zbog onih ne koja nas čuvaju. Kada nismo verovali prvom utisku nego rečima, kada smo pustili umesto da odemo, posle plaćamo cenu, a moglo je da nam bude samo sve jedno, a nije. I otvarali smo dušu tamo gde duše nema. I otvarali smo srce tamo gde ćemo biti ranjeni u isto. Treba biti iskren, da, ali prema sebi. Sve drugo dođe na naplatu. To što pričamo istinu, otvaramo se i više nego što treba, samo dajemo povod da nas neko posle povredi. Koliko puta sam ostao, kada je bilo potrebno samo da odem. Spasio bih se. Činio sam i činim sa zadovoljstvo svima drugima koje su mi naplatili kasnije. Kao da sam ga činio sebi, a nisam.